Prijatelj emisije. Voda, voda, vodica. Morska avanturica. Kad ustanem, ja sam srećan, jer me čeka provod lud. Tata kreće na vežbanjac, zdravo dete, moje drug. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Stoj bre sad, macane, šta hoćeš? Pa viš da odmah nam bre, pusti me bre. Moram da razmislim koji ću sportom da se bavim bre, šta ti je? Pa ne, još nisam smislio, pusti me bre, vidiš da razmišljam, sad uri sad. Šta? Vežbanjac! Pa idi bez mene, kaži da sam tamo na sastanku. Kako s kim? Pa sa samim sobom razgovaram i pregovaram da vidim kojim ću sportom da se bavim bre. Ajde idi ti. Bez mena mene pusti, ajde čao, idi. Idi tamo da ne zakasniš na vežbanje, ajde. A ja ću da vidim još šta ću još da rasa. Možda folklor. Ma neće bre folklor, deo vruće oni pantalonama bre, nema šanse bre. I pošto nas je doktor javio da je na sastanku, današnji trening radit ćemo bez njega. Drugari, da li ste spremni? Tu su nam drugari i naši sportisti iz vrtića Mača Garfield, tu nam je Kroko Loko, Brad Pitt ili Luva Lela. Danas se upoznajemo sa osnovama rukometa, odnosno igramo danas mini rukomet. Imamo jednu šarenu lopticu i moramo da bacimo svom paru. Drugari, kako se baca loptica? Držimo ju ovde i iznad ramena bacamo svom paru. Nećemo jako da bacimo da bi mogu da je uhvati, ali važi, da li smo spremni? Trčimo oko kapice i onda pored glave ide dodavanje svom paru. Zavrtimo se jako i onda malo čekamo da nam se smiri tako organizam i onda bacamo lopticu jako, jel važi? Jedan iz para napravit će go, raširit će noge, može Adame raširi noge, a drugi baca i mora da loptica prođe kroz noge. A sada probat ćemo da branimo malo. Ruke su tu i probaj sada daš go. Ruke su ovde, branimo, ajmo. Hvala našim sirenama kojima uvijek donose vodu nakon treninga. Jer je jako bitno da unosimo tečnost nakon treninga. Hvala, sirena. A mi sada idemo do malog kuvara. Drugari, bili ste sjajni danas. O, pa ovde se sprema nešto slatko, ali pre nego što vidim kakav je recept, ja danas imam čast u kuvaru da vam predstavim koga? Ja sam Lena Bilčar s Novog Beograda i prvi sam razred i spremna sam da vam pripremim doručak za šampione. Misliš šampione? Ne, za mene postoji samo jedan šampion i to je Nole.
Noletov doručak? Pa ti se čula s Noletom i pitala si ga šta da pripremaš. Pa ne baš, malo sam istraživala i potrudila sam se da saznam šta naš Nole doručkuje. Naime, pronašla sam da se njegov doručak sastoji od integralnih ovsenih pahuljica, meda i voća. Jer smatra, kako kaže, da je za početak dana idealno da se unesu šećeri iz voća i meda koji daju neverovatnu energiju. Uz to, ovakva kombinacija je puna vitamina i vlakana. Ja ću ti pokazati kombinaciju koju sam malkice dopunila, mislim da će ti se svideti. Uf, pa daj da vidimo šta je to, ajde. U veću činiju ću da stavim integralne ovsene pahuljice, može recimo 6-7 kašika. Zatim ću da dodam pola banane koju ću da isiskam na kolotiće. Zatim ću da dodam malo borovnica. Jednu mandarinu. Zatim ću da dodam malo kivija. Zatim ću da dodam jabuke. Zatim ću da dodam 2-3 suve šljive. Zatim ću da dodam 10 badema. Zatim ću da dodam malo suncokretovog semena. Malo susama. Na kraju ću to sve dobro da promešam. Za kraj ću to da prelijem toplom vodom. Sada ću da dodam 2-3 kašike meda. I za kraj ću da stavim još malo cimeta. I sve ću to opet dobro da promešam. I sačekat ću da se pahuljice natope, da se svi ukusi pomešaju i doručak za tenisere je gotov. Stvarno? Pa kaka je ovo vitaminska, a i energetska bomba. Pa znaš šta sam ja odlučio? Ja sam odlučio ću da igram tenis, samo da probam ovo. Sad definitivno znam da ću igrati tenis i ovo ću da doručkujem svako jutro. Baci pet i hvala! Daj bre, macane, šta sad hoćeš bre? Znam, mama je zvala da vidi da li sam odabrao sport. Još nisam. Ja samo znam da hoću da budem poznat i slavan. I bogat! Da, šta? Idemo na rođake? Daj bre, mace, i sam znaš da su mi izbacili iz muzičke škole, ako sećaš. Miau! Šta? Sport koji želim. Miau! Treba da ga volim, treba da ga želim i treba što pre da jedva čekam da idem na trening. Miau! Pa macane, ja tako ne vidim. Inači nije ni da budem ni slavo ni bogat. Miau! Pa macane, ja nisam razumeo da je to sport, da ti kažem. Da takav sport treba da izaberem. Za mene je to nešto drugo. Nego aj sa mnom još malo da odremnemo, pa da zajedno razmislimo šta da izaberem. Ajde, ajde. Leđa prava, kičma zdrava, sav sam u mišićima. Pogađanjac i mozganjac, pametna je misija. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Zdravo dete, veće sreće nema znaj. Jedi zdravo, vežbaj pravo, to je recept magičan. Prijatelji misije, Voda, voda, vodica, morska avanturica.